I evo nas ponovo u studiju i sada pridruži nam se naš sljedeći gost, pa kako ga najaviti? Evo, probat ću ovako. Neki kažu da nije napravila karijeru kako je mogla jer je se posvetila porodici. Drugi kažu da je jedna od najuticajnijih žena na estradi, doduše iz senke. Treći kažu da iako jeste uticajna, tu taj svoj uticaj ne koristi ili ga koristi uglavnom za dobre stvari. Četvrti tvrde da je ona svakako sjajna pevačica. Oni koji je znaju svakako kažu da je požrtvovana i posvećena majka i supruga i pre svega jedan iskren i lojalan prijatelj i dobar čovjek. A šta ona kaže, saznaće ćemo u narednim minutima u razgovoru sa Suzanom Jovanović. Suzana, dobro nam došla. Ja, kako dan, si me došla. Lepo najavio, suze su mi krenu. Da si kažem, što nisu zabeležili vaše reakcije. Pa, vidi, sad ću da plačem. Ne, pa ja sam htio... Slušaj, ja sam ali sve istine. Što kažu, izgleda da ima od svega pomalo istine u tom izrečenom što je rečeno. A što ti kažeš? Kako je Suzana Jovanović? Ja kažem, kako bi ja sebe opisala? Jedna jednostavna, skromna, nenametljiva žena koja zna šta hoće, a iznad svega, najviše na svetu, zaista volim svoju porodicu. Znači, to je... Znači, definitivno smo... Sve drugo, kad bi rekli, ajde biraj, šta ćeš, hoćeš karijeru, hoćeš porodicu, naravno, uvek bi izabrala porodicu. Ali ti si negde to i uradila, realno. To ste pokazali, da. Jesam. Eto, u onom periodu kada vas nije ni bilo. Jesam. I nisam neko ko zloupotrebljava medije, nisam neko ko stalno voli da se slika, stalno da se pokazuje, stalno da se nameće. Jednostavno, mislim da kad treba da se pojavim, znači treba se pojavim sa novom pesmom, kad imaš šta da kažeš, da pokažeš, da si nešto novo uradio u toj svojoj profesiji. A mislim da ljudi greše što stalno žele da budu uslikani, viđeni i putem televizijskog medija i putem novinskog medija. Ali to je jedan iracionalan strah da će biti zaboravljeni zapravo, ako ih nema dovoljno, ako nisu dovoljno prisutni. A s druge strane, ti si odličan pokazati, ti si u jednom trenutku prosto, zaista, ovo je istina, u jednom trenutku si karijeru svoju podredila svojoj porodici, povukla si se, nije te bilo, nisi snimala, iako si pre toga imala sjajne albume, sjajne hitove i bila si neko koji je realno izgradio jednu ozbiljnu karijeru do toga trenutka. Jeste, pa sad bi neko rekao, a Saša je kriv za to. Saša, on je kriv za sve, on je uvijek kriv za sve. A što vi kažete? Pa ima istine, da. Pa nije, ove, šalim se malo, naravno, nije Sale kriv. Ja sam karijeru napravila i pre Saše Popovića, to svi znaju već i Vrapci na grani. Ove, sa Maramčetom i sa Rođeni u pravo vreme dok sam bila u Južnom vetru i tako dalje. Da ne ponavljam sad, ali hoću da kažem, svesno sam to uradila. Znači, videla sam da u tom trenutku sam najpotrebnija svojoj deci i svom suprugu i najvažnije kad ste vi vetar u leđa, jao kako lepa fotkica. Da, ovo su albumi neki, da, ovo je izbor neki. Pa nisam se puno promenila. Ništa se nisam promenila. Evo ga diskos još, dakle, za početka sam. E, to je ta prva fotografija, ona malo pre, Maramče. Tako da sam ja to stvarno svesno uradila i verujte mi na reč, nisam pogrešila ni jednog momenta kad se danas okrenem u prošlost, a u stvari u sadašnjosti gledam svoju decu, vidim koliko se isplatilo uloženog truda i rada oko njih i odricanja. Oni su zaista ispali divni ljudi, divna deca i hvala Bogu, nijednu mrlju ništa do sada nisu uradili da bi nas postidili. Ja se nadam iskreno će tako biti. Pa kako stvari stoje, nema razloga da se to menja, poznajući ih, a i poznajući vas, znamo tačno šta ste im preneli. Tako da je to. A sad dok gledamo ove fotografije, jer negde kad gledaš tako stare snimke, stare... Ali ovu fotografiju ne smete da propustite. Jao, vidi mene, četvrti razred osnovne škole. Ovo je iz Južnog vetra, ova fotka sada, trenutno. Ovo smo imali u Zamu dok smo bili maskembal. To je bilo predivno, to bi trebali opet da uradim. Ovo je iz skorašnjeg vremena, kada ovo imamo špada u mesec. Kada si oborila supruga s nogu? Oborila sam ga s nogu pred 5 miliona najmanje ljudi, koliko nas je u tom trenutku gledalo. To tebi nije pripod da njega oboriš nogu, mislim, to je sasvim... Mislim, ja sam njega oborila s nogu pre 21 godinu, tačno, sad će još malo, 21 puna. Tako da, a obaram ga, kaže, s nogu svakodnevno.
svakodnevno, tako da to mora da se... To mora da ovo je bilo samo za kamere. Da, ovo je samo za kamere. Bilo ovo ostalo je ovako. E sad, pomenuli ste tu 21 godinu. Sad već kad smo pričali o deci i o tome da ste sigurni da vas ni u buduće neće postideti u bilo kojoj situaciji, ove godine je bilo i punoletstvo. Jeste. I ono što je specifično kada ste vi i vaša deca i vaša porodica generalno u pitanju, to je da oni ni jedno ni drugo nisu to obeležili na način na koji smo navikli od ostale dece. Dece poznati. To se svi čude, zaista, ali to je opet ono, Gorane, što si malo pre rekao s početka razgovora, iz kuće. Ja ne znam, mi smo njima ugradili taj čip skromnosti. Mislim da je skromnost najveća vrlina i odlika zaista velikih ljudi. Da znaš u svakom trenutku meru za sve. Da li je to hrana, da li je to lagodan život, da li je garderoba, da li su putovanja. Treba imati meru u svemu. Ja mislim da smo mi to uspeli našoj deci da prenesemo, jer tako smo vaspitani i Sale i ja. Tako da su oni zaista, oni ne vole kamere, ne vole da budu uslikani. Ja kad kažem imamo intervju i hoće porodično, oni se razbeže svi. Oni beže po kući, zaključavaju se sobe. Nismo kući, mama. Evakuacija se ono pravi. Ja kažem, pa kako porodično, onda Sali, ja kažem, pa imate Lindu kucu. Pa nije kuca, mislim, dete. I tako se šalimo, naravno, na svoj račun interno. Ali zaista ne vole, vole da žive svoj život. I to je za svako poštovanje. Deca ne treba da žive našim životima, mojim i Sale, ovim, nego treba da žive svoj život. Pa oni za sada... Oni još uvek samo deca, nemaju svoje porodice, nisu još u tim nekim ozbiljnim pričama životnim, ali dobro, Bože moj, o tom potom. Ali oni za sada tako i žive, ali ono što je zanimljivo još za vas kao porodicu, vi ste jedna od retkih porodica koja živi u 21. veku, a nije prisutna na društvenim mrežama. Bravo, ja sam prva za to. Niti Saleta ima, niti tvog sina, a ni ćerke, koliko znam, jer pretpostavljam da je ima, da bi je neko od medija već... Ona ima interno nešto malo s nekom drugaricom. Da ima zaključano nešto, to je neku svoju unutrašnju mrežu sa drugaricama, ali to je nešto drugo potpuno. I iskoristio. Niti ih interesuje, niti mene interesuje. A to genetski prenosite, kako? To je stvarno genetski. Lepo ti kažem, to je taj čip koji je ugrađen. Ali stvarno je to neverovatno za decu u današnje vreme, za mlade. Neće, jednostavno vole druge prirodne stvari. Evo, Aleksandra, recimo, jednu najbolju drugaricu ima Kaću, ali se druže zaista tako što se viđaju, tako što izlaze zajedno, odlaze u bioskop. Još uvek nema ni dečka, ni simpatiju, ali dobro, Bože moj, o tom potom. Voli da se lepo obuče, voli malo u šoping da ide, ali to je svojstveno devojčicama i to je normalno. Znači, meni je to slatko koje... Voli nju i tata da ode u šoping, nije ona baš samo to mogla od mame da pokupi, izvini. Nije, mama je po tom pitanju malo skromnija, tu tata prednjači. Tata voli da se lepo sredi. Ne više, tata sad druge stvari nam u životu rešava i sređuje, tako da, kao što sam rekla, znači, ona voli to i meni je to za svaku pohvalu, da dete voli da se druži s detetom, da se vidimo, da pričamo, da sedimo, da idemo u bioskop. To je najljepše, a ne samo kucanje poruka, poslate slike, ovo ono, lajkuj mi ovo, ja i ne znam šta znači to. I zapravo su ti prijatelji ljude koji nikad nisi beonjače video u životu. A za mene, samo da kažem, imam, čula sam preko 10 lažnih profila otvorenih i da znaju ljudi da ja to niti odgovaram, niti imam Facebook, niti imam Instagram, znači ništa, ljudi, imam samo Viber i WhatsApp da se s mojima čujem kad smo preko u inostranstvu i to je sve. Ali ono pre svega što imaš je u svemu tome imaš svoj mir. Ali hajde da napravimo kratku muzičku pauzu. Ti si nedavno objavila i novu pesmu, pa između ostalog i to je povod zbog koga si danas ovde. Pa da pogledamo pesmu Ti si meni sve, pa ćemo da nastavimo razgovor. Može.
jednom vide kraj, da zauzmu moje mesto pokraj tebe i sanjaju lažne snove, nude lažni sjaj. Da zauzmu moje mesto pokraj tebe i sanjaju lažne snove, nude lažni sjaj. Ti si meni sve, bilo gde, da si sada spojile nas dve sudbine. Nedostaješ mi ti, samo ti, jer prava ljubav da ne umire. Ti si meni sve, bilo gde, da si sada spojile nas dve sudbine. Nedostaješ mi ti, samo ti, jer prava ljubav nikada ne umire. Nedostaješ mi ti, samo ti, jer prava ljubav nikada ne umire. Ti si meni sve, bilo gde, da si sada spojile nas dve sudbine. Nedostaješ mi ti, samo ti, jer prava ljubav nikada ne umire. Bio to najnoviji spot Suzane Jovanović, ti si meni sve, imate i sjajne glumce. E, da, to me i čerka pohvalila, malo pre sam rekla, kaže, mama, ovo dvoje su ti super, kako su dobri likovi. Pa pazi, i dobra je tema pesme, mislim, realno, pitam se kome li je posvećena pesma, pa, Bože. Pa, pitaju se mnogi, se pesma je ljubavna. Ko kako želi da shvati, tako neka shvati. Ko kako želi da vidi kojim očima, on će tako razumeti. Tako je, svako gleda ja iz svoje glave. Ja volim što je pesma zaista, ono, razumljiva. Brate, znaš o čemu se peva, svaka reč. Mislim da je jednostavno lepo rečeno sve, a mislim da svako može da se pronađe. U rečenici ti si meni sve zaista ima jaku poruku. Jel vas i ova pesma našla kao i ove prethodne? Razgovarali smo ranije, tražili ste dobru pesmu i nekako se pojavi, kao ona Amajlija i još neke. Jel se i ova tako pojavila? Ova se pojavila kao grom iz vedra neba. Mislim, moram tu rečenicu da upotrebim. Ja sam nešto sedela kod kuće i pre toga sam svima rekla, ljudi, ako imate neku pesmu, ajde, javite mi, pa ću doći u studio, probat ću da otpevam ono demo, ako mi legne, legne, ako ne, Bože moj, ima kome će leći. Nije svaka pesma za svakog pevača. I onda sam digla ruke, bukvalno. I jednog dana ja kažem sama sebi, Bože, što ja ne bi okrenula Peru Zdravkovića, pa radila sam s njim albume, rekao, možda čovek ima nešto. Kad sam ga okrenula, on kaže, malo si me zatekla sada, daj mi tri dana da vidim šta imam od pesama. I zaista, posle tri dana me zove čovek i čim je krenuo foršpil od ove pesme, muzika samo, bez teksta, bez ičega, ja sam rekla, ovo je za mene. Vratilo me nekako u ono vreme kad su zaista bile prave pesme, pravi hitovi, kad je to toliko bilo, ne znam, kod svih nas i kogod izbaci pesmu, ona je zaista onako i ostale su te pesme do dana današnjeg da se pevaju i da se slušaju, znači da su kvalitetne. Tako je. E sad, moram da dođem i na to, negde na tvoje početke. Ti si počela, doduše, van Južnog vetra, ali si vrlo brzo došla u Južni vetar. Odmah posle prvog albuma. Posle prvog albuma, posle Marančeta. Jeste. Kako je izgledalo tada doći u Južni vetar, recimo ti si tada mlada pevačica na početku karijere, dolaziš u Južni vetar koji je u tom trenutku institucija, koji u tom trenutku, taman su iz njega otišli, čitava ona tadašnja prva postavka onih mega zvezda i ti dolaziš i treba, ne samo što treba da dođeš u nešto što je institucija, nego treba da staneš negde da te porede sa ljudima kao što je Šemsa Suljaković. Tako je. Mora i Šemsa i Dragana i Mile i Sinan i Kemal i svi, cela plejada pevača Južnog vetra. Ja ne smijem sad upotrebim tu reč, ali sam se ocekla živa. Znači, ja ne mogu da verujem kako ću ja da pevam u Južnom vetru, šta ja tamo da pevam. Ja sam imala taj neki šumadijski melos u glasu i tako su me ljudi i doživjeli sa prvom pesmom. Mnogi su mislili da to je izvorna narodna pesma. Niko nije znao da je to novokomponovana, znači iz nekog novijeg vremena. Bora Dugić je napisao i tekst i muziku. Kad sam došla tamo, to je potpuno jedan drugi sound, drugi fazon pesama. Kažem, Bože, šta li ću ja ovde da pevam? Međutim,
hvala Bogu, cela ekipa, Mile Bas, Sava Bojić, još uvek je bio tada. I Pera Zdravković, koji je sada spomenu. Pera Zdravković, da, koji svi su se odvojili, dobro, ali to je sve život. Pa i ti si se odvojila, pa poznati sa dalje, Bože. Pa šta ćemo? Znaš, ono, čudni su putevi gospodnji. Nikad ne znamo gde će život da nas nanese i gde ćemo stići. Ali zaista mislim da sam opravdala. Tri godine sam bila u Južnom vetru, imala sam tu sreću da na sva tri albuma sam barem po jedan hit imala. Ljudi nisu znali kako izgledam u to vreme, jer se Južni vetar nigde nije prikazivao. Ja sam jedan od tih ljudi koji je slušao te pesme. Hteli da ga puštaju, nažalost, ali dobro, imala sam eto tu nesreću da ljudi ne znaju kako izgledam, ali znaju ko peva. Ali su ostale pesme. Pa hajde da se podsjetimo nekih od njih i da ih čujemo, pa ćemo se vratiti. I evo, videli smo kako je to izgledalo nekada, a sada da vidimo malo kako će to izgledati u buduće. Znam da ti ne planiraš mnogo, kao što si rekla, i ovako ti zatekle pesme, ove neke, ali siguran sam da negde razmišljaš, pošto si se aktivirala u poslednje vreme, ipak malo diskografski, imate, snimaš, razmišljaš si već o sledećoj pesmi, hoćemo li od jeseni imati priliku da... Krčka se. A jo, ekskluzivno. Gde se krčka? Gde se krčka? U čijoj kuhinji? Nešto kao kupus u loncu, onaj svadbarski krčka. Polako, sad ćemo suvo meso, pa slaninicu, pa znaš kako već... Sve to red, red, jedno red drugo. Imam pesmu koja se sprema, na kojoj se radi, čekam tekst, još uvek, muziku smo odradili, onako, maestralno, svetski, Pera Zdravković isto. Znači, iz iste kuhinje. Ista ekipa, da, iz iste kuhinje, da. I ovaj, ako Bog da, znači, na jesen. Čemu je ekranizovati? Jesen je, Boga mi, brzo. Pa opet ću da vam budem gost. Ne, mi se radujemo. Boga mi si dugo i odsustvovala, godinu dana te nije bilo ovdje. Vidi, s obzirom na vreme koje sam imala za odsustvovanje, sad ovo stvarno nije sve previše, mogu kad god hoću da dođem. Tako je, tako da, pritom ove leto, ovo se ne računa. Pogotovo što vi tu ne ovo je međusezona. Nemoj da mi zapisuje. Ovo je međusezona, ništa ti ne bodujemo. Ne moraš kartice ne ukucavati. E, dobro, dobro, diške, valjda ne slušao. Da, direktor, ako nas boduje tamo, mi ga pozdravljamo svakako. Kako direktore, sve je u redu. E, kad smo kod pozdrava, molim te samo da iskoristim ovako, malo je privatno, ali ja to nikad ne radim, ali nekad mogu. Naravno, ovo je dozvoljeno. Moram da pozdravim ljude koji su zaista u Opatiji naši prijatelji, postali veliki i divni su. Davor Zlatić, Ivo Kovačević, Daniel, njegov sin, Lucija, Fredi i Teja, njihova deca. Ako sam nekog zaboravila, zaista izvinjavam se, ali ih puno pozdravljam. Znam da uživaju sada, možda su negde na plaži, a možda su gore kod nas na terasi, piju kaficu i uživaju i nadam se da nas gledaju. A dok oni uživaju, mi smo imali prilike da vidimo i slike neke tvoje. Možemo li da ih vratimo još jedno? Ova vaša deca što se razbeže. Koje? Ova vaša deca što se razbeže kad mi najavimo da ćemo doći, jeste. Evo, mi smo ih skupili na jedno mesto. Sjećate se kad smo radili, ovo je bila za naslovnu Grand Revi. Porodično, jedva smo ih tu naterali da se slikaju jedno i drugo. Kiselo se smeju. Kako ko, neko se i ne smeje. Da, neko se i ne smeje. A pogledaj po facama, ono kao, jao, gde ste nas našli, ajde, kad će kraj? Šta smo zgrešili? Šta smo Bogu zgrešili? Do kada ovo mučenje traje? Pitanje jedno za tebe je, Aleksandra je sada već na pragu da upiše fakultet, je li izabrala fakultet? Još jednu godinu, četvrtu treba da završim. Razmišljali o tome? Arti
mediju. Pa znaš šta, ja mislim oni su u ovom periodu tih 18 godina kad napune, ma ne znaju da je levo, da je desno. Verujem, ja gledam i pitam ja tako, ajde Aleksandra, reci mami, šta bi ti volela da budeš? A on ovako sedi koji, ne znam, ne znam. Kako ne znaš, čoveče? Još sad leto. Pa neće valjda tata i mama ceo život da rade za tebe i brat sutra, neće valjda brada te izdržava, kaže. Pa ne znam, nemoj sad da me smaraš sa tim stvarima, kad bude došlo vreme, ja ću razmišljati o tome. Da, mislim da još ne može baš... Nešto sazreva verovatno tačno u njoj, možda čak ne želi ni da kaže, iako ima nešto u vidu, pustite još malo. Ima dara za slikanje, crtanje, za fotografisanje, zaista lepo. Ona to iz nekih uglova zna da oslika neke ove stvari, pejzaže, ljude, predmete i tako dalje. Ali o tom potom, ne znam. Ne znam ni sama gde će put da je nanese. Pa dobro, ima još vremena. Ima vremena za nju, fakat, mada ona sada ima još jednu godinu. Ima još jednu, da. Pa dovoljno je to vremena, ja sam u četvrtoj tek odlučio. Isto, i ja isto mislim da četvrta godina će biti ta presudna, gde će samo nešto da se prelomi u glavi, da kvrcne, da kaže, ej, ja hoću tu i tu da se upišem na taj i taj fakultet. Ma daj, taman će to sad verovatno da sazreva, da se lomi, da li ovamo i onda će da smisli i samo će vas iznenaditi. Kakvih problema, to su tata i mama da sve rešavaju za njih. Da, kad smo već i kod tate, kako nam je direktor, šta radi on? Je li se bavi gipsarskim radovima u slobodno? Tata uživa, možda sad trenutno ne uživa, imamo neke majstore tamo u Opatiji, ali zaista zaslužio je odmor, jer znate i sami koliko radi, koliko je posvećen. I kako je sezona bila. Poslu i zaista mora da napuni baterije za septembar kad krene ludilo, kad se lokomotiva i vagoni. I gomila novih opet projekata i svega i stalno nešto novo. I ja kažem, on je zaista zaslužio svaki trenutak da se odmori, jer takav čovek nije što je moj suprug, ali zaista se više ne rađa. Takav vizionar i takav esteta i uopšte sve što je stvorio do sada, vratit ćemo film unazad, samo da se prevrti svih ovih godina koliko Grand opstaje i traje. I to kvalitetno traje, u samom vrhu je, znači, hvala Bogu, ne padamo. I u samom vrhu, nego na vrhu. Jeste, ne padamo dole. Što bi rekla Vesna Milanović, drugi si takmiče, mi dominiramo. Tako je, to je mnogo lepo rečeno. Moramo citirati Vesnu i ju, pozdravljamo i ona je na odmoru. Pozdravljamo i Vesnu puno. Sve ove što nas muče svojim slikama, pozdravljamo. Tako je, zapamtit ćemo ovo sve. Sve ćemo da vratimo. Sad, kažeš, kroz razne godine, bilo je to i uspona i padova. I sad, znamo mi da ni Grandu nisu uvek cvetale ruže, da je to bilo različite perioda. Kako je izgledalo to tada sa tvoje tačke gledišta? Ti si neko ko je tu bio sve vreme, svedoči, bio podrška Saši kroz sve te i dobre i loše dane. Pa vidi, sećam se dana, nikad više ne daj Bože da se ponove, kad je Sale bio ono što kažu i na izmaku i snage i živaca i ideja i svega, ali jednostavno valjda naiđe loš period kad stane sve, ukoči se, kao kad otkažu kočnice na autu. Ali uvek je pronalazio rešenje za sve, uvek je, ne znam, kad misliš gotovo, kraj, nema više, on jednostavno se probudi ujutru i kaže, smislio sam šta ćemo u novoj sezoni Sule da uradimo sa Zvezdama Granda, do tada kad je bio Grand Show koji je bio isto u samom vrhu, sa svim ostalim Grand Paradom, sa svim ostalim emisija Kursađije, sve ono što smo radili, ima toliko toga, ima zaista toliko materijala u Grand produkciji, u Grand arhivi, da se emituje i da pokolenja koja ostanu iza nas, da to zaista gledaju i da čuvaju i da cene i da poštuju. I bilo je trenutaka kad, naravno, sve smo zajedno emotivno preživljavali, niko to ne zna. U četiri zida niko ne zna koliko je tuge bilo i koliko je teških momenata, ali dobro, čovek padne, otrese prašinu, ustane i nastavi dalje. I vraća se jači nego i samo da je zdrav. Tako je. To je. I samo da smo zdravi. To sam rekla uvek i svako jutro i veče, verujte mi da samo pomolim, samo zdravlje, zahvalim se svakom danu koji sam proživjela lepo s porodicom i svakom novom danu kad se probudim. Eto, a i mi smo zahvalni kada imamo jedan ovakav dan pa možemo da porazgovaramo s tobom konačno, da možemo lepe neke razgovore da vodimo. Nećemo te još mnogo zadržavati, znamo da žuriš i da se vratiš na odmor i da se vratiš ponovo. Ovih dana, polako. Ovih dana ćeš ponovo na još malo, ja tako, na odmor. Jeste, još malo na odmor i ovog puta deca idu s nama, to jest sa mnom.
Sa mnom idu i Danijel i Aleksandra i Aleksandrina drugarica Kaća, tako da ćemo svi biti onako zajedno, čemu se ja zaista radujem puno od srca, jer volim kad su deca s nama i volim kad, eto, i oni malo da se odmore. Kreće škola uskoro, Danijelu nova sezona u Grandu i dobro. Odmori i služi za to. A i bit će sjajno da budete svi zajedno na okupu, to je uvek najlepše. Tako, a kreće i nova sezona u Grand produkciji kompletno, odnosno celoj firmi, i naravno kreće tvoj rad na Krčka novoj pesmi. Krčka se. Hajde, mi čekamo da proključa. Hajde. Gde je ta vatra da dunemo, malo da raspirimo, da poguramo? Polako, bolje polako, ali sigurno. Znaš kako kažu naši stari? Brzo pa kuso. Ne valjda. Polako. Ima vremena tamo do septembra, oktobra, pravi maj. A ti si neko ko je temeljno radio, pa ćemo za kraj i da poslušamo još neke tvoje pesme na kojima se temeljno radilo i koje su zato ostale do današnjeg dana. Suzana, hvala ti zaista neizmjerno na ovom izdvojenom vremenu. E, hvala i vama na pozivu. Uvek rado kod vas volim da dođem, volim očekujemo da te pričam. Već smo kaparisali kad bude bila nova pesma. A iako nema nove pesme, eto ti svrati. Dobro, uvek je dobro videti tebe. Svati. Hvala vam obećam. Mi sada slušamo pesme, neke još... To je kombinacija tri pesme. Tako je, tri fantastične pesme. Hajde da vidim. Kopi noća s meni uznetnja. Let's go.